U paparacu lutajuće kamere gledat ćete. Goran Jovanović ozbiljno shvatio da gosti trebaju da budu maženi i paženi. Saznajte da li su ovo Aranđelovići, Kemišćići ili Brunslikčići. Saznajte zašto Milica Jokić i Luka Dačić još ne potpisuju kod matičara. I Zoranu Pejiću Peji se osladila piletina. Andrejana Čekić, uvek postoji razlog za dobar cuk u novom paparacu lutajuće kamere. Znamo svi šta znači crveni tepih. Ali ovog puta ne glumačku, nego pevačku, lepu, emotivnu priču. A najemotivniju za današnju domaćicu i slavljenicu, Nadicu Ademov, koja slavi izlazak svog prvog albuma. Ne sličica, nego ozbiljnih pesmetina na koje je čekala čak 10 godina. A s obzirom da je pola pesama već po izlasku na internet, postao hito i vredelo je svaku paru. A mi smo srećnici koji izdajemo album estradnih uspomena svake nedelje, te vam želimo dobrodošlicu u još jedan čarobni izveštaj. Taj paparaca lutajuće kamere. Ja, o tome kako se živi, veseli naš poznati svet, naročito kad je na tuđi račun. Krećemo sa prebrojavanjem poznatih. Tačnije, krenuli smo, ali naš kamerman se malo okrepio, izgleda. Kakva bi slika bila da se mnogo okrepio? Nikakva, ja. Bili bismo radiovoditelji. Dobro, sredio se i sad sa uživanjem vidimo dolazak Emira Habibovića. A ja se nešto većim uživanjem uživam u pogledu na večno mladu i lepu Zlatiju Petrović. Oboje u cvetnom fazonu, s tim što je Zlata otišla i korak dalje, pa je obukla i ovu cvetnu dugačku haljinu. Samo da smeta, ja. Zlato, zlato, mnogo si nas razočarala, je. Svi dobijaju Nadicin CD, koji je, kako sama kaže, koštao ko Svetog Petra Kajgana, sa sve salatu i jaje na oko pride. Ali nismo primetili da je Nadica umrla od gladi nakon izlaska. Naprotiv, toliko su se pesme zavrtele, tako da ne sumnjamo da će ceo album otplatiti za tezgu i po. I to pod uslovom da tezga traje sat i po. Za doček i voditeljski posao zadužen je Goran Jovanović. A biti voditelj očito znači i voditi goste od tačke A do tačke B. Onda i ja idem u voditelje, vežbao sam sa babama na semaforima. Doduše, te bakice su bile zahvalne, ali nisu bile ovako sladunjave kao baka Zlatija. Dobro je da mi baba nije izgledala kao Zlata, muško društvo bi se polomilo da mi pomogne da odnesem babi lek. Komo to da stavi natpis apoteka na kuću? Goran je ozbiljno shvatio svoj posao maženja i paženja gostiju. To ti je pravi voditelj, vodio svemu računa, naročito oko maženja i kakva dobro stojećih bakica. Konačno nema korone, pa mu se može. Konačno se otrgla iz Goranovih kanđi, ali se malo pogubila, pa je opet voditelj došao do izražaja i odveo je u pravom pravcu. Kad su žene u pitanju, nema elegantnijeg i otmenijeg ukrasa od ruža. A najlepše, ali bodu. Po tome se također konta da su ženskog roda. Naravno, ne može nas zaobići ni besni vozni park. Na vidiku je već jedan Porsche, čisto da se vidi i zna da su jugići nepoželjni. A ćuti, tako su jednog pevača prozivali kad je došao sa jugom, da je pevač kojeg najviše guraju na estradije. Kako god, obični smrtnici, uživajmo u ovom prizoru, a posle vas vodimo u prodavnicu da gledate njegoški pršut. Jer kolika je cena, prećete se voziti u Porscheu nego pršut jesti. Što i nije baš smešno, ali ajde. U opasnu bandu, bar što se tiče opasnosti nestajanja mezedluka, predvodi direktor Grand televizije Goran Štivić. Šta je Gorana na jednom mestu, posle promocije ćemo saditi drveće. Pozdrave Mira Habibovića dok je vreme, jer kad se popije teško da se može pogoditi ruka, a tek da skapiraš čija je. Teški rebus. Stižu i Miroljubovići. Tačnije, Kemišćići. A nekojim tepa i Brunslikčići. Pod uslovom da to može da izgovori 158. puta. Vratimo se večno zaljubljenim Zorici Miroljubu, koji i dalje s rukom u ruci ponosno pokazuju svoju vezanost. A ja sam i dalje više za vezanost policijskim lisicama, ali uz obavezno čuvanje ključa, jer ja moju ženu već treću nedelju hranim u krevetu jer sam ga izgubio. Ključ ili mozak? Očito jedno i drugo je. Stoga ipak se ugledajte na Zoricu i Kemiša.
Iako su oboje imali prethodna neuspešna bračna putovanja, sudbina ipak spojila dve tanane duše da uživa jedno u drugom u pravom smislu te reči. Da, jer posle 35 godina biti ovako srećan može samo kad si konstantno zaljubljen. Ili konstantno lud. A pošto nemamo pismeni dokaz za to drugo, bar ne za Zoricu Kenić, ostaćemo pri onoj romantičnijoj tezi. Zorica i Zlata su sličnih glasovnih mogućnosti, a i modnih senzibiliteta. A dok Kemišu nije bitno šta nosi, već koliko u sebe unosi. E, Miroljub se vodi onom, treba održavati svoju liniju i ulagati u sebe. A nakon kraćeg druženja sa novinarima, Kemiš je uključio svoje senzore za klopu i oštarnjuh i momentalno krenuo lov na meze. Naravno, treba prvo da se odradi prigodni hemijski proces da bi mezence leglo kako valja. A Kemišova jedina nedubica je da li da uzme sve odmah ili sve sad. Za sad je odlučio samo da zavitlava konobara. A kad se neko preziva Šljivić i ne nagađamo šta će da pije, plus kad si u društvu takvog muzičara kao što je Dragan Ćirković Ćira, jetra samo može da konstatuje, o ne, zar opet. Kemiš je dobio drugara za čašicu razgovora, mada njemu nije potreban drugar, bitnije čašica. To su bile iskusne bračne snage i gromade u svakom smislu, a evo nam i početnika. Milica Jokić i Dačića juniora. E, jezda su vezi te godinu dana, ali mnogi im proriču lepu ljubavnu priču. Jeste, ali jedino me plaši Ivica Dačića. Što bro? Pa ako se uzmu, pa potpišu vernost. Pa? Pa znaš da je Ivica stručnjak za povlačenje potpisa. Ako ne prizna snajku, džaba za ljubljivanje. Međutim, čim se oni muvaju oko Ćire i Kemiša, to je bre gotova stvar. A vidiš, Ćira traži slobodne termine. Ako se po njemu riknaju taj koliko svadbi i razvoda svira, neće se uzmu pre penzije. Mladi, a i oni već biraju da li će Šljivu, Donju ili Krušku na eks ili sve zajedno. Pošto su zajednici, onda sve zajedno. Zlata i Emir su se konačno stacionirali i njima ostaje samo još da odaberu šta će da popiju i da još malo ugode fotoreporterima. Kojoj dade ime Zlata, ta je zna unapred da će da vredi $1,000,000. I to bez PDV-a. Tu je također jedan vredan čovek, ne toliko po lovi, koliko po radu, Zoran Kuzmanović Munja. Ovom moru poznatih pridružuje se i Dragan Brajović Braja, čovek zvani Hit. Ili ti narodski rečeno, Braja do jaja. Eto, i ti se služiš to onim narodom kad su negativne stvari u pitanju. Stidim se i zato odoh da se učlanim u stranku da izlečim tu bolest. Ovaj trojac jeste sastavljen od velikana, ali nam je toliko oštetio jetru da nema značenja što se regeneriše. To je i Srki Boj, poznati autor i vlasnik poznate frizure zvane Niđe Vezde Brto. E, molim vas, obavestite ga već jednom da postoji profesija koja to sređuje, a ne zove se autolimar, već frizer je. Štivke u novom velikom društvu sa hitmakerima Brajom i Banetom Opačićem. Ljudima koji čim zinu iz njih izlazi novi hit. A, dok je Braje i Baneta, kafane, restorani, arene, nema da brigaju za opstanak. Evo jedne od Vučića protiv koje sigurno niko nema ništa protiv. Jedina od Vučića koju je lepo i videti i čuti. Koja ne saziva konferencije za štampu i kad joj pukne trepavica. Za to vreme Kemiš ljušti ili ljušti. Red viskija, red mezeta. Pa onda red zagrsnuća. I Goranu Šljiviću su se osladili sendviči. A poslije će vaga da mu bude kriva što ne zna da kaže ne. Sanja jeste seksipilna, ali nije da je baš tvigije. E, vidi se dosta utjecaja čarapanskog menija, ali to je baš lepo stoji. Ni Zlata nije od onih koje je bila kost i koža i ona je svoje kilograme uvek lepo nosila. A bolje da ljulja nego da žulja je uvek bila njena deviza. Naravno, ali posle evra, marki, dolara i tako dalje, da se zna koje devize su bitnije, bre. Jedino što se promenilo kod Zlate je što je počela da bira šta pije. Ranije pila sve što je ponudite, a danas pije isključivo ponuđeno. A
Adila ređe viđemo, ali kad su kvalitetne promocije u pitanju, takve ne kuliram. Tu je uvijek da podrži kvalitetne kolege i koleginice, a poznat je po tome da ne pije, te da je hit Ne mogu bez tebe ja posvetio Juvitanije. A ovo je i vetar svih promocija u gradu, Ilda Šaulić. Ona je toliko fina i dobra sa svima da je svuda ima. Ako vam ona ne dođe na promociju, ili je bolesna, ili niste obavešteni da je smak sveta. Ilda sa porodicom je nedavno proslavila 10 godina braka njene sestre Sanele i bivšeg fudbalera Bate Mirkovića. Sve najlepše govori o Zetu, Sanela nema je također zamjerke, a nemaju ženske generalno. A s obzirom da se svi sećamo čuvene utakmice Hrvatske i Jugoslavije, gdje Bata voli da zavlači ruke, nije ni čudno što ga žene obožavaju. I Sanja se trudi da ispoštuje kolege, ali ona retko vodi svoju ružniju polovinu sa sobom. E sad, da li su te polovine nezainteresovane ili su previše zainteresovane za Nadicu Ademov, ne znamo, ali jedan od tih razloga sigurno jeste. I Vanju Mijatović sve češće viđemo na ovakvim proslavama, te nije ni čudo što se malo oburcila. Šta ćeš, takav je posao, ni ona ga ne voli. Jer ga obožava. Pa i sve vrste klope koje se tu podrazumevaju. Spremna je da za jelo žrtvuje i svoje vitko telo. I Aleksandru Mladenović ne možemo da omašimo na ovakvim mestima, ali ona liniju još uvek održava. A tajna njene vitke linije što se češće hvata za čašu i flašu nego za klopu. Jeste sita, ali možda popije za dvojicu grmalja. Sve u svemu, Vanja i Aleksandra su sigurno miljenice konobara. A kad proširimo vidike i svih dobrovidećih ljudi na planeti. Konačno i Sladenica Nadica, na kojoj se vidi koliko je uložila sebe u ovaj album i koliko je drago što je osjetila prvu beričet od njega. A suza suzu stiže, ali ne zbog žala za uloženom lovom, nego od radosti što je album prepun hitova. I meni dođe da zaplačem što mi tašta nije ovakva, jer da jeste, bio bih jedan od retkih koji bi volio taštu. Šalu na stranu, Nadici čestitamo i želimo da nam podari još mnogo ovakvih pesmetina. Uz koje ćemo se i veseliti i plakati od srca. Sad će opet one priče kako su Šaulić i bliski Vučićima. Ilda je jedina koja na promocijama zna i da malo zađuska, dok je ostalim pevačicama mešanja preko glave. Da, pogotovo Sanji, ona se namešala sa hurikankama da je posle koncerta stalno kukove tražila po hali. Aleksandra Mladenović i dalje ne priča mnogo o ozbiljnim vezama, ali je počela da priča kako bi voljela uskoro da postane majka. Doduše, kaže da se još seća trauma kad je izgubila nevinost. Što, nije valjda da je posle gubljenja tražila svoju nevinost? Lepa Aleks je mamac za mnoge kolege. E, s nekima je i bilo u vezi i dalje u dobrim odnosima, s nekima, kao što je, na primjer, Isak Šabanović, baš i nije, i kad god joj ga pomenu, ona prevrće očima. Jeste, a digne joj se i prit Isak. Za to vreme Vanja Mijatović se bavi tračevima svih vrsta. Ogovaranje za žene i nije neka čudna rabota, pa stoga se ovo može svrstati u već viđeno. Po ovom nije slučajno da pričaju nama dvojici. Goran Štivić je krenuo u čakulanja sa Zoricom i Kemišom u pokušaju da sredi malo uzdrmane odnose Granda sa Aranđelovićima. Znam odličnu ideju i nadamo se da mu Zorka neće otpivati na ucenu njenu jedna ljubav ne postoji više. A evo i tandema Adil i Bane Opačić, koji je mnoge, naročito dame, ostavio suzama, a očito ima nameru da to i nastavi. Reprezentaciju Grand Lepotice upotpunjava uvek seksi Kaća Grujić. Za njom se okreće i staro i mlado. Pored nje bi slepac progledao samo da vidi šta propušta ceo život. Dobro, čuda su moguće. Pored nje bi ti žena oprostila što je zagledaš. E, takva čuda već nisu moguće. Iako se za Kaću priča da je sa mnogima u svađi, to se ovdje ne primećuje. Naročito što se tiče svoje sestre po čašici, Aleksandre Mladenović. Samo destilerije znaju koliko su im love donele. Još jedan pogled na estradne lepote Srbije. Trebalo bi napraviti Grand muzej gdje bi bila izložena, na primjer, garderoba Grandovih pevačica. Danilde, pitao bih te koja bre garderoba Grandovih pevačica, to ne postoji. I Zoranu Pejiću Peji se osladila piletina.
Andrejana Čekić. Uvijek postoji razlog za dobar cuk. Mislili ste vjerovatno da vas vodimo na neku narodnjačku pijanku, ali ćemo pokazati i dokazati da ni rokeri po tom pitanju ne zaostaju. A tačnije, to će vam pokazati i dokazati Amer Čengić Čenga, majstor za dobre atmosferske prilike. Uvek vedar nasmejan, to je najbolji preduslov da ti gosti budu takvi. A sem što inače takav, sad ima i dodatni razlog, svoju prvu pesmu pod romantičnim nazivom mora biti Da je ovo ljubav. Da, inspirisanu majkom Andrejane Čekić, koju je umeđu vremenu zasimpatisao i smuvao. Oni što ga bolje poznaju u šali kažu od uvijek je voleo alate, tako da nas izbor gospođice Čekić ne čudi. Evo dokaza da nismo preterali kad smo rekli da je i Vanja kao i vetar na promocijama. Ne morate ni da zovete, čim napišete P od promocije, onda je već tip-top sređena pristigla. Jedini je problem što zbog količine klope mora da nosi ove šatore na sebi, ne bi li sakrila posljedice klopanja. A kad Čenga pusti svoju energiju, pa kad se zađuska, teretana je suvišna. Rock'n'rollom protiv kalorija. A Čenga nije jedini koji se ludo oblači. Vidimo primjer da je ludost prelazna bolest. Dobro, rokerima je sve dozvoljeno. Evo ovaj u fazonu kad sam bio mlađan lovac i ja. Ako vidite neku očerupanu pticu, znajte da je Čenga rešio da ga kopira. Čik, sad recite da nismo u pravu kad kažemo da je i Aleksandra Mladenović kao inventar i da ovakve stvari ne bi propustila ni za šta na svetu. Jedina žena koja bi tursku seriju propustila, pa i reality, ali pijanku nikada. A tu je još jedna istaknuta aktivistkinja što se cuga tiče, moglo bi se reći domaćica ovoga skupa, Andrejana Čekić. Sa pregršt lepog sveta u pratnji. Te preostaje samo da pozdravimo prigodnim rečima, Andrejana, ljubimo te u drugarice. Lepota, pamet da ti stane. Uz šta postoji jedan mali preduslov, treba da imaš pamet. Andrejana nema sreću ljubavi, ponovo je raskinula vezu, ali važno je da je majku udomila i to kod takvog umetnika kao što je Čenga. A nadamo se da će se voleti dok ih smrt ne rastavi. A Andrejani želimo da se ponovo zaljubi i napuni stomak svežim leptirićima. A i te ženske svašta jedu i posle se čude što ih ostaje. I Zoran PHP je nekad bio kafanski inventar, ali se odavno primirio. E, onda je našao u piletinu, pa i ovo nanovo izlasiš iz zenja ludenja. I čuđenja kako ne možda popije kao nekad. A može, samo kao i u svakom sportu, važna je kondicija. E, ne sumnjamo da će uz ovakvu devojku kondicija sama doći. A možda se skinuo s alkohola. Takvi skidaju samo mantile. Peja mantil menja, ali čud nikada. Pristiže nam i uzbuđeni Saša Milošević Mare. Delom zbog pljuska, gužbe u saobraćaju, najviše zbog toga što je on autor Čengine nove pesme. Naziv mora biti Da je ovo ljubav, sigurno mu nije pao na pamet vozeći se gazelom. Najbolji lek za dosadu, naravno, mobilni telefon. Sad kad muvaš žensku, dođeš do stola, pošalješ zahtev za prijateljstvo, pa dok ga ona razmotri, pa odobri. Joj, lakše ćeš u katastru da završiš svu zezanciju nego ove pojedinosti oko osvajanja njenog srca. Ko nije ispratio, Čenga i Mare se znaju iz šova Nikad nije kasno, gdje je Čenga ostavio dubok trag na publiku. Ali i na Mareta, čim se potrudio da mu napravi tako dobru pesmu. Sve pod geslom, romantika još nije umrla i to ne damo. Peja i dalje ne poteže za čašicom, ali ni za mezetom. Mlada ga izgleda prevaspitala, dozvoljava samo konzumiranje piletine. I to samo kad je ona u pitanju. Još jedna iz ekipe, sve ću čaše polomiti ako treba, nije teško, Kaća Grujić. I ona večeras nije sva svoja, pa je došla obučena. Ovo je veće iznenađenje nego da radnički iz Požarevca pobedi Realija. Ruku na srce, brzo se potrudila da nas demantuje, ali je večeras očigledno rešila da posluša Nadu Macuru i obuče se slojevito. Jao je Nado, ko te vuče bre za jezik? Kad one udruže snage, pampuri sami izlaze, flaše se same otvaraju. Kaća pozdravlja i Čekićku seniorku s želju da je veza sa Čengom uspe. U to ime je donela konopac da veza bude još čvršća. Aplauz je posveđen Čengi, a to se vidi po Sonjinom izrazu lica, koje je u fazonu šiparice. E, kako je lepo biti zaljubljen. Pa nisi zaljubljen u svoje žene? Pa zavisi šta spremi za ručak.
kad je majka srećna i Andreana je. A kako i ne bi kad ima ovako zanimljivog očuha. Čenga je očito svima doneo osmehe u živote i ostaje samo da im poželimo da tako i ostane. Mare se po emisijama hvali da voli da popije, ali nešto mu večeras i ne ide. Pa dobro, valja malo i odmoriti dušu i jetru. Verujemo da mu je trenutno jetra vrlo zahvalna. A u Sonju Čenga je od života dobio još jedan divan poklon gitaru. E sad, ko će tu da igra kako drugi svira, vidjet ćemo. Za sad, što se tiče javnosti, Čenga je taj koji svira, a Sonja ona koja sluša. A u četiri zida će sigurno biti suprotno. A golemo iskustvo govori s tebe, moj napaćeni kolega. Hajde da vidimo kako žena sluša muškarca, ne vidi se to svaki dan. Jednog dana nema me, da nikada ne naučim. Prijatelje koje znam, ne poznajem. Kao da me nikada na svijetu bio. Kao da me njezino tijelo nije bilo. Balkane, Balkane, Balkane moj. Budi mi silan i dobro mi stoj. Bravo za Čengu. Bravo za nas. A bravo i za vas što ste nas istrpeli. Čengi i Sonji želimo uspešnu vezu. A nama i vama također. A ako želite da tu vezu učvrstimo, budite sa nama i sljedeće nedelje. Ćao!